Na zahtev učesnika, ove godine smo organizovali i 4 živa panela. Prvi panel je posvećen generalnim direktorima, odnosno CEO, i zove se Kako preživeti poplavu informacija i manjak zaključaka? Pozivamo sve učesnike kongresa da budu aktivni i postavljaju pitanja. Pitanja možete postaviti direktno iz publike, a možete da postavite i slanjem SMS-a ili Viber poruke na bojnom mobilni koji vidite na ekranu 063-7004-518. Pozivam naše goste, generalne direktore, da nam se pridruže. Miroslav Okuka, generalni direktor Tarjeta. Duško Radović, generalni direktor Transfera. Milan Stepanović, generalni direktor Telegrup. Dobar dan, još jednom, ja sam glasan pa mogu da se derem, ali mislim da je bolje preko mikrofona. Dragi moji direktori, dobrodošli. Da li mogu ovako kratko da zamolim predstavljanje kratko, onako što bi rekli CV, ovaj, vaš lični, odnosno kompanije. Miroslav. Dobar dan svima. Ja. Mislim da je Dobar dan svima, ja dolazim iz kompanije Tarket. Par reči o kompaniji pa ću onda se malo. Znači, kompanija Tarket je najveća evropska kompanija za proizvodnju plodova i jedna od najvećih, tri najveće u svijetu. To je francuska kompanija koja je listirana na Parijskoj berzi, a u Srbiji je od 2002. godine i došla je tako što je kupila poznatu srpsku firmu Sintelo, tako da je danas sve što u Srbiji nekad bio Sintelo, danas 100% vlasništvo je Tarket. U Srbiji mi trenutno imamo 4 fabrike i 2 prodane organizacije. Inače, srpska firma je firma majka još 8 kompanija širom istočne Evrope, od Rusije, Belorusije, Kazahstana, Ukrajine, nabrajam sve. Izvini, nije više majka 7 Jugovića, nego, nego 8 Tarketića, 8 Titovančića. Otprilike tako. U Bačkoj Palanci je sedište srpske kompanije, gdje trenutno radi oko 1300 zaposlenih. Imamo 4 fabrike, rekao sam, pravimo različite vrste podova, znači parketa, PVC podova, tekstilnih, od zida do zida, možda i ovo je naš, nisam siguran. Ako nije, zamenit ćemo. Ako nije, zamenit ćemo. Ja sam u toj kompaniji još malo pa 30 godina, a inače sam 9. godina generalni direktor. Tako da nisam iz struke kontrolora, tako da, ali vas potpuno razumijem i jako često srađujem sa vama. Na tome ja mislim da ću imati zanimljiv razgovor. Važi Miroslave, hvala. Duško, šta možemo saznati o tebi? Pa, o meni ili o kompaniji? Pošto ja sam malo pre smo pričali Bojan i ja da ovaj, Bojan se bavi financijama i kontrolingom, ja se bavim prodajem ovaj, cijel život. I ja sam pokušao da ga ubedim da je on stvari prodavac, da on ovaj, nije kontroler i da nije coach, nego da je prodavac i da treba te svoje veštine da usmeri negde u sales i marketing. Ovaj, jer jako dobar u tome to što se videlo u ovoj organizaciji. Ja sam dobio od njega u zadnjih 7 dana 4 maila gdje mi se lično obratio sa raznoraznim ovaj, podacima i pitanjima i savjetima. Ja sam bio u nekoliko država, ne znam kako sam odgovorio, ali sve sam pažljivo to pročitao i to koliko on pridaje ovaj, važnosti detaljima i koliko je uticao negde u zadnjih 12 godine na moje neko odlučivanje, neke moje odluke, ovaj, ni on sam ne zna, ali vrlo zaslužno to je. Volio bi jednog dana primjer da kompanija Transfera bude on u nekom supervisory boardu ovaj, kao neko ko je veoma stručan i neko ko ovaj, naprosto daje sebe, a ne samo kao ovaj, stručan čovjek i kao coach, nego neko ko je čovjek koji ovaj, deli vrednosti neke koje su naprosto vrednosti koje trebamo svi da prihvatimo i porodične i ljudske i ono brige za okolinu i brige za ovaj, sav okoliš oko nas.
Teo bih samo još jedan put da zavoli svi da pozdravimo Bojana Šipanovića još jednom svi. Zahvalim za mogućnost da se da ja učestvujem na ovom panelu i da je zahvalim što me pozvao da budem gost. Ja naprosto nisam platio participaciju, nego sam došao besplatno. A ja naprosto od sebi, ja se bavim špedicijom, bavim se transportom, bavim se 27 godina već, Beograđanin sam, rođen, živim i umirem u Beogradu i naprosto radio sam, kao mlad sam počeo da radim na špediciji, što do vreme državnoj, pa onda kad su počele te sankcije i sve to, kad su sve te firme se ugasile, onda većina, onda sam počeo da radim privatno i naprosto sam počeo da vodim jednu firmu sam, bio sam sam sa pečatom, na kraju sam posle 20 godina došao do toga da vodim 800 ljudi i da vodim 75 miliona eura, ali naprosto nisam se sa vlasnikom mogao sporazumeti oko svega, oko Shell, naprosto sam sa svoje 47 godina napustio i krenuo s početka ponovo i sada vodim kompaniju koja se zove Transfera, koja nema još ni 5 godina, tek postoji 4 i nešto godine, ima sada ne 150, ima 160 zaposlenih prošle nedelje i imaće ove godine 25 miliona prihoda, bavi se transportom, špedicijom, carinjenjem, carinskim skladištima i ono moderno što se zove kod nas logistika. Eto, od početka. Hvala Duško. Ja ću samo da citiram onog drugog Duška Radovića, on je rekao, kaže, dajte mi dobro dete pa ćete vidjeti što sam ja dobar roditelj. Ja sam to malo parafrazirao, pa sam rekao dajte mi dobrog menadžera pa ćete vidjeti što sam ja dobar kontroler. Tako da to je jedan od natpisa koji ćete vidjeti na zidu. Ok, i treći sagovornik Milan. Milane, šta možemo saznamo o tebi i o Telegrupu? Hvala Voki, hvala i u moje ime kao ime kolega na pozivu i mogućnosti da predstavimo kompaniju, pre svega manje više. Kompanija Telegrup postoji 25 godina, krenula iz Londona 1991. godine, trenutno poslujemo u 7 zemalja, podatak tu 300 zaposlenih, imamo 418 trenutno zaposlenih. Krenuli smo kao kompanija za telekomunikacioni i telekomunikacioni inženjering, prvenstveno u saradnji sa telekooperaterima. Danas se bavimo i energetikom, bavimo se sistem integracijom, solution provider smo i bavimo se dosta u zadnjih 4-5 godina i IT-om, jer u svom sastavu imamo i ćerke kompanije koje proizvode softvere, to možemo kasnije pričati. Ja lično u kompaniji Telegrup sam punih 5 godina, sad će 6. godina, 22 godine radnog staža, 16 godina proveo u bankarstvu, od mesta referenta do predsednika banke, znači finansije pasija. Uticao sam pre par godina i na tadašnje vlasnika, sada partnera u kompaniji Telegrup, gde smo izvršili akviziciju jedne faktoring kompanije, pa se pored IT-a i svih ovih poslova vezane za telekomunikacije, IT, bavimo i nekim parabankarskim poslovima, faktoring i ovde i u Bosni, tako da jedna svestrana kompanija. Se bavite bitcoinima? Bitcoinima se ne bavimo, ja sam se nešto sam privatno igrao, ali nisam uspešan u tome. To je nešto sin moj koji je vršnjak tog Pavla, koji će sada u četvrti srednje škole i sprema se za studije do godine. I on me je to napalio, sad moram malo žargonski da koristim, tata, ajde vidi, je ovdje krenuli su sa 100 evra, 5000 evra, a ja više njemu da izađem u susret. I onda sam morao, pošto sam ja po osnovnoj lokaciji i broker i forex trade dealer, tako sam krenuo pre, ne znam, 15 godina, i ajde ja da istražim to, kako to ide sve, i volete, otvaranje, ono, i prošao sam cijelu tu priču i uložio 400 evra. Današnji moj saldo je 262 jutros. Tako da sam na gubitku 138 evra u zadnjih 2 meseca. Nisam uspešan. Mislim da sam ušao u trenutku kad je krenulo tržište Bitcoina. U stvari nisam kupio Bitcoin, kupio sam Ethereum. Eto, tako da. Hvala. Jedan aplauz za naše govornike. Ja ću vam zamoliti kod panela, ja sam naravno brpljiv, imam ovdje dosta pitanja koje sam pripremio za njih, ali bih volio da zaista i vi postavljate pitanja, imate ovdje i moj broj telefona, izvinjam se, 0637004518,
možete SMS, možete Viber, ja sva pitanja čitam. Znači, koje god pitanje postavite, jednako baš nešto nije, kako kažemo, je suviše lično ili, ili bezobrazno, ali sva, sva pitanja zaista volim da, da postavim. Tako da, moja preporuka, postavite što više pitanja, jer bit će bolje interakcije. Miroslave, posao CEO, kako izgleda? Pretpostavljam puno sastanaka, opuštenja, primanja, pregovori, stres, kako bi ga ti opisao? Kako izgleda jedan tvoj radni dan? Prvo da samo malo digresiju oko ovih pitanja, kad mi je Bojan poslao ovaj spisak, ja se uplašio, ja sam u principu navikao da posto više pitam nego da, da odgovaram. Ok, posao kao i svaki, mislim ima svojih teškoća i svojih odgota, ono što je sigurno da traži celog čoveka kao i u svemu. Radi se mnogo, ali ima jako mnogo izazova i jako mnogo zadovoljstva koje čovjek osjeća kad nešto postane. Ja ne znam da li je pitanje u smislu... Ili evo rečemo tipično ova nedelja, kako je izgledala u... Ova nedelja? Moram bi da pogledam sad u svoj kalendar koji je inače ispunjen skroz do kraja. U principu, kad se pita, priča o radnom vremenu i tako dalje, to odavno ne postoji. Znači ja vidio sam jedno od pitanja koliko radi žugo i tako dalje, mislim, ne znam. Dolazim na posao, ne znam, kad, sam, kad nisam na putu, pola 8, pa onda odem u 6, pa onda imam neku novu pauzu, prošetam, pa onda opet, ja ne znam šta se računa u posao. Ja čitam mailove, odgovaram i tako dalje. Jer nas plaćam preko vremena. Da, obavezno. Tako da, ovaj, to je poprilično stresan, zahtevan posao, ali za posao za, koji daje veliko zadovoljstvo. Jer ja sam po struci inače inženjer i volim da nešto stvar ostavljam za sebe. I meni ovaj posao to u principu daje. Jer kad se malo osvrneš, onda vidim šta je to bilo nekad, šta je danas. Tako da, otprilike, to je neka moja pogleda. Dobro, jedno ovo kontrolarsko pitanje, kontroleri vole cifre, ili možda pretpostaviš 40 sati, 5 puta 8 je standardno radno vreme, koje je tvoje standardno radno vreme? Cirka oko? Cirka. Što bi rekao Radovan III, između 3 i 170 hiljada, stvarno. stvarno, ne znam. Dobro. Ne mogu da kažem, mislim. Duško, isto pitanje za tebe, ti si danas rekao ima se zanimljiv dan, koliko je sastanaka bilo? Pa, znaš kako svi mi volimo da gledamo onaj bright side, da pričamo o tom bright side-u, sad kaže kolega, uložio 100, a dobio je 5000, ali niko ne govori o onima koji su uložili 5000 da imaju 100, što se desilo sa njim. I svi vole da vide onog čovjeka koji vozi onaj Ferrari ili tako, ali niko ne voli da legne uveče sa njegovim problemima u krevet. I svi mi vidimo taj bright side i tome se divimo i tome težimo, ali stvari ne znamo da to uvek nosi tu drugu stranu koja je tamna, koja je teška, koja je naporna i tako. I te probleme i te stresove koje se nose. Ja naprosto jako mnogo putujem. Na primjer, ja sam u ponedeljak bio na sastanku u direkciji Gorenje Velenje u Sloveniji. Utorak sam bio na jednom... Izmije se i kupili Kinezi? Pa nisu još, hoće. Da, tako pa ne znam, zove Hisense koje oni pregovaraju, ali još uvijek ta odluka nije donešena, tu je pismo namerama i oni su odabrali kao Gorenje, odabralo tog novog vlasnika, što je vrlo čudno da menadžment odabere vlasnika. Ali tako je bilo sad, odnos je bio snaga da je Gorenje odabralo da preferiraju Hisense, ali vidjet ćemo da će se svi akcionari složiti. Još oko toga. Ali utorak sam bio posle Slovenije, bio sam u Hrvatskoj, bio sam u Zagrebu na jednom, da kažem, poslovnom ručku, vratio sam se uveče kasno, juče sam bio ceo dan na poslu, jutro sam otišao na posao i imao nekoliko sastanaka i onda sam telefonirao, izbrojao sam 18 poziva od Beograda do ovde i zato da malo sam zakasnio, brzo sam se presvukao, došao sam ovde i sutra imam jedno 4 sastanka jako važno, tako da ću morati da, nažalost, ovaj prepodne napustim, a skup, a onda u ponedeljak imamo redovan kolegijum, direktora, naš, na kome radimo, donosimo, analiziramo, donosimo odluke, sve više se bavimo finansijskim izveštajima, bavimo se sve više kontrolingom, to je sad nešto što je moderno, mi smo mlada kompanija koja postoji 4 godine tek, tako da imamo gomanu stvari za improvement.
utorak idem u Beč ujutru, vraćam se u sredu ujutru, u sredu sazvam čuždak, idem za Milano, u petak ujutru vraćam se. Eto, to je moj takav život. Neko sad zvuči i kaže, pa to je super, to je sad kao James Bond, ima to je što tako lepo, je to sve. Međutim, niko ne govori da se ja budu svaku noć između 3 i 4 ujutru čitam. A to se dešava od toga te možda na uve koje je u glavi i da treba da čovjek pije, ne znam, mleko ili sedative da bi se smirio i da bi mogao da prespava noć ili mogao se odmoriti da taj sutrašnji dan se pripremi i kad ujutru treba da ustane, naprosto treba da se reši svi tih problema koje ima i da krenu novi dan. I tako da to zvuči lepo sedeti na kao neki veliki car i veliki gazda i imati pan i sekirče i to seće donositi te odluke, međutim, kada treba da se podnese odgovornost za sve te odluke, onda to malo teško. Tako da je i ovo što ste danas vi pričali o kontrolingu, to je jedna stvar koja mnogo lakša posao ljudima koji donose odluke, ti decision makerima, naprosto da se gobi ta gomila informacija, da se to selektuje, da se analizira i naprosto da se na osnovu toga donose odluke, a ne na osnovu onako, što bi rekli srpski, osjećaj, ili to se kirče preko panja, ili tako volim, ne volim, ili čini mi se, ili mislio sam, ili tako. Kontroling svakako, meni, moje jedino pitanje je tome gde će završiti, kako, da li će to preuzeti mašine, roboti, ili će kolega dalje nastaviti da radi, ili će biti u onom AOP centru provjeravati da li ima dovoljno supply, struje, energije. Pa do moje penzije hoće, ja nemam mnogo, imam manje od 15 godina, tako da, tu, ali bit će. Tako da to je ukratko moje neko razmišljenje i eto kako ja vidim moj posao i kako kontrolujem. Ja bih samo dodao, svaka nedelja 10 ujutru, a da kafić režiser, ne mogu da ga ne vidim. Odnosno, svaki put se nađemo, čini mi se na Ade, ja sa svojim popim, sa svojim suprugom, i Duško sa suprugom i sve prije. Zaboravio si da ispričaš da si sa ovom bivšom prijem. Kako sam? Da si stalno sa bivšom prijem. A, jeste, bivšom. Ne pevačim svoj prijem, nego tvojom bivšom prijem. Ako što se čeka više ne zavoljio sa njihovim sin. Ali bar je ostao dalje prijatelji, oni stalno dolaze zajedno na Adu i šetaju ga onako sad. Da bi objasnio, moja čerka imala dečka 5 godina i oni su zabavljali deca, raskinula, ona je 27 godinu. Međutim, mi smo poznali sa prijateljima i pošto deca je raskinula, mi postoji najbolji prijatelj, sve je vrlo zanimljivo. I deca i dalje više nisu zajedno, mi se zovemo eksprikani. I mi svake subote nedelje sa eksprikanima idemo, šetamo se na Adu, družimo se i tako dalje. Došao eksprija, navija da se opet pomiruju, ako još moće deca, neće deca, šta me briga, prosto to je njihova stvar, tako da je to malo zanimljiva priča. Hvala Duško, imamo već dva pitanja, kaže, pitanje za Milana, samo ho, imamo ETH na 5000 dolara do kraja godine. To je informacija. Bitcoin entuzijasta, znači samo drži ETH, to je nešto... Da, ja imam 0.4 nešto, znači nemam ni pola jednog Ethereuma, znači imat ću 2.500 evra. Znači drži do kraja godine. Dobro. Ok, Milane, kako izgleda tvoj radni dan? Pa veoma, veoma slično kao i kolege Duška, znači puno putujem, kao što sam rekao, 7 zemalja. Pored toga što sam general direktor kompanije, član sam i boarda, izvršitelj kompanije nas 5, svaki ima zaduženje, ja vodim financije na nivou celog sistema, obilazim sve kompanije, naravno putovanja nisu samo vezana za interne naša kompanije, nego i dogovore i sastance sa klijentima. Da li je radno vreme 8 ili 24, to je jako teško Bokije odgovoriti, jer je taj tempo i ove savremene tehnologije stalno radimo, znači bukvalno da li je vikend, da li je popodne. Ja se trudim da miksujem i poslovno i privatno. Izvinjavam, jedno pitanje, došlo bilo za Miroslava, možemo za tebi, kaže zašto ne delegiraš deo obaveza? Delegiram, apsolutno delegiram, bez toga ne bi mogao da funkcionišem da ne delegiram, ali jednostavno nametnuto sam nam tako nekako. U stvari, sam čovjek sebi nametne neki tempo, ali
ja volim svoj posao koji radim, tako da mi nije ovaj teško da, sve to, dobro, da se nosim sa svim tim tempom. Jedno brzinsko pitanje, stil vođenja koji primenjuješ, Milane, da li je to štaf ili šargarepa, da li si više autokrata ili demokrata, kako te doživljavaju? Ne znam kako me doživljavaju, mogu da odgovorim kako ja mislim da, me doživljavaju. Znači, ja, ako gledamo šta je demokratija, isto pojam demokratije je vrlo diskutabilan, ali ja mislim da, i to primenjujem, uvek volim živu reč sa svojim saradnicima i trudim se da pričam i da zajednički donosimo najbolje rešenja. Ok, što kaže kolega, mora na kraju neko da, preseče, sekira na kraju, ali dobro. Ne, futbač batu, ali trudimo se da, zajednički donosimo, kad su teške odluke, da, ne budem ja taj zadnji koji sečem, kad mora, nekad i mora. Znači, da, demokratski pristup, ali moram da priznam da nekad dosta, ljudi se kroz taj pristup znaju da opuste i onda mora malo da se primeni i ovaj autokratski pristup ili štab. Tako da možda miks je najbolji, ali da više vuče ka demokratiji. Dobro. Duško, za tebe štab ili šargarepa? Pa to je sad situacijalno pitanje. Uvek ta batina ima dva kraja, tako da morate na to paziti uvek, a s druge strane demokratija uvek možda prerasta u anarhiju, tako da ja to zovem kao oni koji su bili u vojsci znaju šta je to Dajc, onaj veliki stari kamion, pa na uzbrdici kada stoji, pa trebate gasiti kvačevo, a treba da ga držite da on ne ide ne napred nazad, nego držite u mesto. I ne smete mnogo ni kvačevo, ne smete mnogo ni gas. I to je taj fini osjećaj koji morate koristiti, u zavisnosti ono s kim upravljate i u kojim situacijama donosite odluke i kako. Saradnici, podrška, timovi, to je ono što nosi, znači uvek. Onaj posao primjer koji se ja bavim, kojim ja radim, to je, naprosto ja kažem, to je jedan odbojkaški tim, to je, to se igra na treću loptu, ne može na prvu. Mi imamo kolege, na primjer, koji na taj servis smečuju loptu, ta lopta odleti gore i pogodi u, loži predsednika ovog države sa šalom. A naprosto, kada ga pitate, šta radiš čoveče, on kaže, pa vidio sam prazan prostor, ok, vidio si sve prazan prostor, ali naprosto, odbojka se igra na treću loptu. Učiti ljude da rade u timovima i da sarađuju i da slušaju jedne druge, to je veliko umeće. A koristiti tu lagodnu poziciju gde vi imate tu lagodnu poziciju, možete donositi odluke, ali naprosto morate snositi odgovornost. Normalno da vam je mnogo lakše. Primer, ja sad dok sedim ovde gledam ovde u trećem redu ovog finansijskog direktora koji mi daje podršku i ja gledam njega naprosto i crpim tu njegovu podršku. To je iznosno i u poslu. Kad gledate svoje saradnike oko sebe i gledate izraz njihovih lica kad nešto saopštavate, na osnovu toga već možete to mnjenje koje se stvara, možete pretočiti u neke odluke. Normalno, da li ti bordovi imaju svoje neke, neka pravila i neke policije, da li će donositi odluku većinom ili će donositi konsenzusom ili će naprosto to na kraju preglasati predsedavajući, to je pitanje svega nekog pravilnika koji se donese kako. Ali normalno je zavisno od situacije i zavisnosti od ljudi s kojim prijatelje i odluke koje treba da, donesete. Dobro, zanimljivo će odbojka, igramo kao ste rekli na treću loptu. Da, da. Ovo mi se sviđa smeće ovdje za dobra vizualizacija. Pitanje za Miroslava kaže, gospodin Okuka kaže, kako organizujemo kontrolinu paketu, da li postoje biznis proizvodni finansijski kontroleri i ako da, koje su im uloge, koliko ih ima? Koliko i tačno ima, to je bolje mogu da odgovore moj direktor kontrolinga i financija, iskreno. Ne znam tačan broj. Uvek kažu da je premalo, a ja kažem uvek da nije. Mi smo proizvodna firma pre svega, znači kontroling funkcioniše, ali kažemo neke dve grupe. Jedno je proizvodni kontroling, drugo je financijski kontroling. Naravno rade zajedno. Ono što bih, što mi svi zajedno pokušavamo da svi oni postanu biznis kontroleri, znači da gledamo malo širu sliku i da predviđamo budućnost. Kao Milan Tadić. Od prilike, da.
ovo sve što je probrojavanje nečega što se desilo u hiljadu cifara i tako dalje, to je jedna stvar, dobro je da znamo šta je bilo, da razumemo, ali mislim da suština kontrolinga je upravo da vidimo šta će biti i šta će biti. Što se tiče onih delegiranja, sad se vratim jednu rečenicu. Ja, verujte mi, jako mnogo delegiram. Meni je u cilju iz sebičnih razloga da napravim još 10 generalnih direktora da ja uživam. Evo primjer, znači ljudi su došli dva dana, frka, panika, velike kompanije, mala ganica, došli, druže se, zen, sve pod kontrolom. Jeste, i sad moramo za pola sata prvi krema. Vidimo mi priča. Treba da se malo prijede. Dobro. Da ispitim za tebe oko stila vođenja, šta pelešeg repa, kako bi te opisali? Ako bih ja sebe opisao, najbolje mi radimo često ovaj 360, kako mene ljudi opisuju. Ja sam po prirodi demokrata. Zašto? Ja ovako razmišljam. Sve što svako ponašanje koje izaziva strah, po meni ne može da dovede do dobrog rezultata. Ste vi vidjeli nekoga da prislonite mu pištolj na čelo i kaže da napiše pesmu? To je malo teško. Znači, moja generalna filozofija je da ljudi sami treba da shvate šta treba da urade i da na taj način dođemo do najkreativnijih stvari. Naravno, štab nekad mora kad vidi da se situacija otrgne kontroli i da ne možemo da prelazi u neku anarhiju, ali kažem, prevashodno pre svega, ajde da budem iskren, u našoj kompaniji se pre svega upravlja ciljima. Ne ni štapa, ni šargarepa, a možda je uvijek vrsta šargarepe. Znači svako zna, ima svoj cilj koji mora da ostvari ili da ga prebaci, praćanjem tih ciljeva, načinom kako će do njega doći, mi praktično upravljamo kompaniju. Imam ih i ja i tako dalje. To se zove goal deployment, dolaze samo vrha kompanije, svi jasno znaju što treba da rade. To je način. Ja to pokušavam da uradim na demokratski, koliko sam možda. Za bilo koju odluku, ja to nazivam lobiranje za odluku. Ja, ako sedim sa nekim svojim timom, ja uvijek pokušam da to razgovorom, objašnjavanjem zašto nešto treba da uradimo, dođemo do toga da rješenje kad izađemo bude naše. I moje iskustvo govori, svaka odluka koja je na taj način doneta je uvek dovela do pozitivnog rezultata, do realizacije. Naravno, vrlo često je to ono što sam ja već unaprijed bio zamislio, to je sad stvar umijeće. Dobro, a je pitanje za tebe i za ostale sagovornike, kako bi opisao dobro kontrolera? Šta je ono što ti tražiš od njih, koje su znanje, veštine, kompetencije? Kako bi pisao nekog idealnog kontrolera, a da nije šef kontrolinga kod tebe? Pa sad ne znam. Ja kontroling vidim kao desnu ruku, oči, uši i generalno direktora. Nešto što, pre svega, dobar kontroler mora da poznaje, izuzetno da poznaje procese. Ja se trudim da, na osnovu svog dugogodišnjeg iskustva, da prenesem maksimalno tu širu sliku biznisa. Znači, ne sve te silne cifre i tako dalje, nego širu sliku zašto mi to radimo. Kaže psihologija da čovjek kad nešto radi, prvo pitanje postavlja zašto. Kad ima odgovor na to, sve mu ostalo ovako. Tako da ja sa mojim kontrolerima radim upravo tako, da prvo razjasnimo zašto mi što treba da radimo. Zatim, ja uvijek idealan kontroler ima dobru logičku kontrolu, dobar pregled biznisa, i ima vrlo kratke izveštaje sa jasnim zaključcima i predlozima. A što znači kratko? Kratko, to znači, ajde... Manje do ovoga još veće. Mnogo, da se, samo vrlo kratka digresija. Znači, mi, kad radimo ceo biznis, prvo sve naše ljude, kažemo da prvo mora da ide da razume svog kupca. Šta on radi, šta on očekuje i tako dalje, ne da zamišlja. Tako i kontroler mora da razume za šta ja tražim i zašto ja to tražim, ja pokušavam da to sve objasnim. Na osnovu toga kad zna
meni je dovoljno, to ono kad čovjek može da priča ceo dan, ali ajde probajte da to kažete u jednoj rečenici, a da bude suština da ništa ne izostane. E sad ako hoćemo detalje, onda ćemo da idemo detalje, u detaljima jeste djavo što kažu, ali krajnje kad zna šta ja tražim, šta mi treba, za koju odluku, onda to može toliko. Dobro. Znači, za Miroslava ide što je u jednu ili dve rečenice. I rekao si zaključak, kako zaključak očekuješ? Zaključak, znači, svaki izveštaj, ja prepitam jednu rečenicu, koja je poruka? Šta je prilog? Koji je zaključak i šta je prilog? Ne mora da bude jedan. Zato postoje i direktor i tako da je. Možda bude tri. Dobro, pitanje je da li voliš više lice u lice, Viber, telefon, mail, Excel, ja sam, PowerPoint? Ja sam old fashion, ja više volim lice u lice. Znači, najbrže se reši. Dođe kćici. Ali vidiš, ne može preko Vibera da se vidi izraz lice. Dobro, Duško, isto pitanje za tebe, šta očekuješ od kontrolera? Kako su to kompetencije, znanje, vještine, sposobnosti, kakve izveštaje želiš da vidiš, da li isto voliš lice u lice? Partizan ili zvezda, Partizan. Znaš kako se mi ti rekao, Bojane, da kad si malo pričao o donošenju odluka i na osnovu čega se donose neke odluke, ko donosi odluke i kako donosi odluke, da li je to negde propisano, nije propisano, da li je to ostavljeno na milost i nemilost nekim CEO-ovim ili nekim menadžerima, ono što ti mene naučio, primjer, još pre, ne znam, 12-13 godina, to je uvođenje ljudi u odluku. To je što više ljudi uvođeš u odluku, normalno će oni tu odluku podržati. Što je više namećeš tu odluku, to normalno će oni to sabotirati što više. To je psihologija jedna, mislim da jedan CEO treba da se bavi dosta psihologijom i ako upravlja ljudima, što je jedan od ostalih postulata menadžera da postiže ciljeve uz pomoć ljudi, mislim da treba da se bavi dosta psihologijom i ljudima i da procenjuje ličnosti i kako će s kime upravljati i kako će s kime komunicirati. Ja, kad bi ti rekao sada u trenutnom transferu kompanije koju ja trenutno vodim, koja tek uspostavlja kontrolu, znači to su funkcije sada još uvijek na finansijskom direktoru, ali trenutno se dve koleginice počinju da bave time, jedna je nažalost počela pa se otišla na trudničko odsustvo, pa smo negdje gledali kako da je zamenimo i na koji način, međutim, mi smo nesreću na našu, pa inače, jedan je jako dobar kadar, znači jedna devojka koja je odličan student Beogradskog ekonomskog fakulteta i koja je stipendista i u La Sapienci u Rimu i mi je čekamo sve snage da se vrati sljedećeg mjeseca i da započne se baviti time ponovo. A među vremenom smo preuzeli te funkcije na dvoje ljudi, međutim ono što počinje to je da je prvo ozbiljno budžetiranje. Mi krećemo ove godine u svaki detalj da se ulazi u svaku poru i onda se nešto što je najbitnije to je tačnost. Tačnost to ne znači da li je neko dobro uneo ili nije uneo, nego naprosto prepoznavanje informacija, prepoznavanje pojmova, što kaže kolega, poznavanje biznisa, nešto može da zvuči vrlo slično i da uđe u neki kontor i da uđe u neki deo poslovanja, a uopšte ne pripada tu i naprosto da iskrivite izveštaje da dovede do neke pogrešne odluke. Da li neko radi dobro ili ne radi dobro, može da se promeni bukvalno sa dva klika. Tako da to je jedna opasnost koju nosi sa sobom i ja sam vrlo suspicious da primim tako lako informacije. Nažalost, još uvijek moram da ulazim dublje, da proveravam i da gledam i da slušam i da postavljam dodatna pitanja. Ovo što je rekao kolega Miroslav, to je jedan napredni nivo da kontrola dolazi već i sa zaključcima i sa predlozima i sa tri predloga. To je napredni nivo, to dostići, to je ovo što ti pokušavaš u Srbiji da primeniš Kaizen, da najviše moguće nivo poslovanja i ja to skidam kapu, mislim kad to neko postim dođe do toga, to je već dalje posto toga nema dalje od toga. Dobro, hvala. Tiže pitanja, kaže, pitanja za svu trojicu, Milana ima od tebe, šta bi unapredio kod sebe? Šta bi promenio, unapredio kod sebe? Ja to pitanje često sebi postavim, ali ja sam preterani perfekcionist. Znači, nekako
morao bi tu da poradim na sebi kako, ne znam, ali pokušat ću da vidim u narednom periodu. Nešto specifično, ili ima? Ne. Dobro, Duško, ili bi ti nešto kod sebe promenio? Kao što si vidio malo iz mojih izlaganja, preopširno, znači to je dobro bi skratio, da mogu da skratim, naprosto teško je to, moraš dugo da, da posećaš psihoanalitičara pa da postaneš svesen toga, pa naprosto da te ta osvest ne vodi, nego da sve da bude ispred tebe. Kad imam evo savete za kolege kako će to, pošto ja posećam psihoanalitičara, pa onda ću psihoanalitičar. Pa ću onda da mu dam sad savete kako, na koji način to da postignem. Ali šta znam, mislim, kad pomislim od sebe šta bi mogo da promenim, napredim, da to je to, da ne budem preopširan, da ne budem debel, da ne budem... E to se bi ja zaboravio, to, da ne budem debel. A to ste da... Kad sam htio da ga kažem, bi ono ne. Miroslave, šta bi ti kod sebe promenio? Ja nemam ništa, šalim. Kolega me je ukrao, ja sam isto perfekcionista, pa prečasto mogu da kažem moje kolege, znači to u praktičnom se rezultuje velikim zahtevom, poprilično sam zahtev i prema sebi i prema drugim. Što je neko bolje, ja sve više zahtevom. Ti sad sve više delegiraš i upravljaš, delegiraš i upravljaš. A on kaže, uvalio mi opet posle, ti kažeš, ne, ja sam te delegirao i upravljao te. Od prilike tako, možda nekad treba se zaustaviti. Dobro, idemo sledeće pitanje. Dobro, smo pitali delegiranje obaveza. Kaže, ako bi sad uvodili kontroli, da li bi zaposlali iskusnog kontrolera ili mladog početnika i brusiti dijamant po svojoj želji? Miroslav, šta bi ti uradio, znači iskusnog ili mladog zaposlenika? Zavisi šta imam od tima u firmu. Znači, uopšte, bar moj princip. Ako imamo funkciju koja nije razvijena, ako nema niko da ga uči, onda se naravno uzima čovjek koji ima iskustva i koji zna. Ako imamo razvijen tim, onda uglavnom uzimamo mlade igrače mesto. Dobro, Duško, pošto znam tvoju kompaniju, prosti godina kod vas je koliki? Ja mislim ispod 30. Dobro. Ne znam tačno. To sve zajedno sa sobom, tako? Ja sad pitam, šta misliš, koliko ima ljudi u sali trenutno? Kako? Koliko ima ljudi u sali trenutno? Pa ja mislim 230, 240. Nema, ima oko 150. Znaš kako, kad pričaš o tome, ja uvek sam za mlađe ljude, naprosto neko kad dolazi kao iskusan, on već nosi sa sobom neke svoje bagaže i nosi neke svoje i predrasude i sumnje i neka svoja znanja i učenja. I ako neko treba da bude deo tvojeg tima, onda naprosto treba da ga praviti svog igrača u timu. Znači, a naprosto ti mladi ljudi ne mogu da iznesu sami posao, iako si istinu dobro razvijeno oni ljudi koji će to da postave, da ponose, ili da budu naprosto mentori i da budu neko ko vodi i upravlja. Dobro, Milane. Pa mi, kad smo krenuli da razvijemo kontrolne pre 4-5 godina, ti si doprinjao tome. Kad sam ja bio kod tebe na Akademiji kontrolnika, tako, prema 4-5 godina kada je krenulo, tad smo krenuli da je razvijamo. I tad smo krenuli da razvijamo i osoba je tada koja je krenula sa mnom u celu tu priču i sad pravimo polako tim, trenutno je ovde u sali. Ona je mlada osoba koja je se brusila. E sad je ona već postala sa 4-5 godine iskustva bavljenim kontrolingom, pa se pravi tima, iskustvo već nekih 7-8 godina, pa sada kad bi primali, primili bi početnik. Koga bi opet ta osoba brusila? To je odgovor na pitanje. Dobro. Sljedeće pitanje kaže, pitanje je za svu trojicu, koji su to poslovni problemi koji vas drže budnim noću? Miroslave, znači šta ti ne da spavaš? Sem komareca, pored reke. Pa generalno, ja se trudim da dan završim tako da lepo spavam. Inače, ako ne spavam dobro, ne mogu sutra da radim. Tako da, mislim, problema ima, mi izbegamo, ja sam mojim saradnicima zabranio reči tipa problem, katastrofa i tako da.
dalje. Situacija i za to. I tako dalje. Zašto? Zato što, ajde kažemo, kad dođemo do problema, mi delimo na dve grupe. Jedno je što je neki eksterni uzrok, što praktično nije po našoj kontroli, i ono što važi za sve naše konkurente i za nas. Tim problemima moramo da se prilagođamo. I druge koje su naši interni, zavise od nas, njih moramo sami da rešiti. Evo, ja ću nam primjer, recimo, vi ste veliki izvoznik za Rusiju i uopšte to područje i čini se pre par godina kad je rublje imala, to je Rusija imala problem, devalvacija dala 20%, tako to znači vama prihodi, kursne razlike, pošto 100% ili skoro 100% izvoz orijentisano, 20% odmah imate za u roku 15 dana. To je onaj prvi tip problema. Znači, nije nama rublja samo otišla, nego otišla svim našim konkurentima. A verovali li ne, to je prednost naša. Zašto? Zašto imamo lokalnu proizvodnju u Rusiji, gde su veliki deo troškova rubljima, koji su praktično pali. Ajde, pričamo o kontroling rubljima. Veliki deo naše konkurencije su uvoznici u Rusiji. Kako je poskupilo? Pa ima jako poskupilo. Tako da, mislim, nešto nekad izgleda ružno, ali ne, nije tako. Dobro. Znači, žive sankcije Putin. By the way, to se desilo i prvi mesec, dva dana. Dobro. Duško, šta tebi ne da spavaš noću? Svi ti... Od problema. Kad pogledamo te probleme, imamo one dnevne i imamo one generalne, one godišnje. Ako Srbija kao tržište polako ulazi u nelikvidnost, u kašnjenje s plaćanjem, to je jedan od problema koji sigurno se preliva kod nas, pošto mi radimo sa jako velikim brojem klijenata. I naprosto nismo ti koji možemo da radimo, nemamo tu slobodu da možemo da radimo sa avansnim uplatama ili da radimo sa bankarskim garancijama ili menicama i tako. Ne možemo da radimo kao bank. Nego moramo naprosto doziramo rizik i onda kontrola tog rizika i ulaženje u taj rizik svakodnevno normalno da izaziva nesanicu. Druga stvar je to da, na primjer, na našem tržištu vi imate sada, ako pominjete tržište Rusije ili tako toga, da, na primjer, migranti više ne idu kamionima za Mađarsku ili za Hrvatsku zbog velike kontrole, nego idu kamionima koji idu za Rusiju. A da oni ne idu u Rusiju, nego idu negde drugde, ali krenu tim kamionima, pa se iskrcaju negde u Rumuniji, ili negde uspod pa onda odatak gledaju da vrebaju u zapadnoj Evropi. Ako vama jave u toku noći ili ujutru ili ne znam bilo koji doba dana da su omađeni 12 migranata u kamionu i vaš klijent traže rješenje kako su omađeni ti migranti u kamionu, vi naprosto ne možete nađeti rješenje ko je to uradio i kako je uradio i da li je uradio ili nije uradio, a odgovarate za taj posao, normalno će to da mi zazove nesanicu. To su neke, primjeru, to dva, da rećem sad ujutru, još to dva. Naprosto da Srbija je jedno tržište koje je turbulentno i dalje i koje može samo po sebi izvesti veliki broj problema. Naprosto i mi kad smo ocenjavani bonitetnim ocenama, mi nemamo ocenu kao Švajcarska ili Engleska, mi naprosto naša ocena je malo niža, a to su svi ti problemi kojima se suočavamo. Druga stvar je da svi dalje možete susreti sa konkurencijom koja može tržišno i netržišno da se bori sa vama i svašta i tako to. Tako da ti problemi koji su rastu, to je jedna šuma, jedna velika, koju naprosto trebate savladavati dnevno, normalno, bez tih katastrofa i bez prevelikih strahova, nego naprosto ne možete živjeti sa time, ali naprosto negde to sve ostaje u organizmu i naprosto to kad legnete, uopće to izlazi iz vas. Eto, to je to. Dobro. Imamo još par pitanja ovako brzinskih. Milane, kaže, koliko vidiš kao problem u poslovanju manjkavost internog kontrolnog okruženja ili nepostojanje internih kontrola po ključnim poslovnim procesima? To je jedno pitanje. Znači, manjkavost internog kontrolnog okruženja. I to drugo pitanje, koje operativne rizike prepoznaješ kao ključne? Ajde, prvo na prethodno pitanje, kaže kolega Miroslav, da sam ja njemu ukrao perfekcionista, a on je meni malo preukrao problemi. Ja, moji ljudi u kompaniji znaju da sam zabranio reč problem, a nazivamo ih nepredviđene situacije. Zašto ne spavam? Pa dešava se dosta zbog izveštaja kontrolinga.
A šalim se, manje zbog izveštaja kontrolinga, ali uvek ima situacija, što kaže kolega Duško, dnevnik i mesečnik, tako da iz skorijeg perioda nespavanje bilo, radili smo migraciju jednog sistema u jednoj velikoj banci, moralo je tokom noći da se završi, pauza je bila 4 sata, samo od 2 ujutru do 6, da bi u 6 moralo sve da funkcioniše, tu nema spavanja. Tako da, znači, dešava se da i da ne spavamo, ne samo zbog komaraca. Pitanje koje je stiglo SMS-om, znači interne kontrole, da li imamo interne kontrole po kompanijama ili kako prevazilazimo? Kaže, koliko vidite kao problem nepostojanje internih kontrola po ključnim poslovnim procesima? I kaže, koje operativne rizike prepoznajete kao ključne? Mi što se tiče u našoj kompaniji, imamo internu kontrolu, nemamo svih segmentima poslovanja, nismo još došli do tog nivoa, uvek mora da se unapređuje. Tako da interna kontrola postoji i vrlo je bitno u svakoj kompaniji. I složio bi se sa kolegom iz komercijalne banke, ljudi mešaju interne kontrole i kontroling i mislim da kad je kolega malo prepričao, komentarišem da je Bojan dosta sa svojim angažovanjem Menadžer centar Beograd i on lično menja svest da interna kontrola nije isto što i kontroling, mada ljudi kontroling, bar kako ja vidim, i dalje vezuju samo za finansijski kontroling, a kontroling je mnogo, mnogo širi pojam. Ok, idemo sad po jedno pitanje. Poslednje, kaže, kako, Miroslav, prevazilaziš stres? Kako se nosi sa stresom? Stres je, aj kažem se. Evo sad. Stres je sastavni deo našeg posla. I to onaj kontinualni stres, relativno, ajde kažem, relativno niskog nivoa koji je stalno prisutan i povremeno. To je stvar nekog psihološke pripreme, da kažem tako. Ja ga prevazilazim tako što moram da imam neki ventil. Vreću, čak. Nešto, nije tako nešto. Dugo sam se bavio sportom pa sam se posle povredio, tako da sam tamo to moram da zaboravim. Ali, to je... Duško, ja smo našli Adu, pošto šetam, ja šetam kuće, moram još prije da nađem, pa ću ja. Ali, druga stvar je neka malo više upoznavanja sebe i praktično gledanje u budućnost. Nema stvari koje se ne mogu rešiti, prema tome ja to pokušam da prebacim u to pozitivno. Pozitivnu stvar, kad počne, najveći stres meni izaziva odlaganje obaveza. Znači nešto što stoji, što trebam da uradim, a ne uradim. Taj period je mi strašan stres. Rešava ga tako što rešava što prebavim. Znači, skraćujem to vreme između, ajde kažem, izazova i njegovog rešenja. Dobro, ja ću vam pročitam ostala pitanja, pošto... Možete i odgovoriti. Isključite drugi. Šta je Bojane stres? Šta je to stres? Pa valjda da je fizički odgovor organizma na neke probleme, šta li reći? Ne, stres je jedan fancy naziv za strah. Ako ti si sad ozbiljan menadžer i vodiš tvoju kompaniju koja ima, ne znam, 50 zaposlenih i ti kažeš, ja imam strahove, ja se bojim, tako, to nije prihvatljivo, to je tako. I onda jedan fancy naziv stres, kao je to jedan stres, mene napada, a ja se branim, ja sam taj neki kao veliki borac i veliki das. Ne, to su sve strahove. Strah nečega, ako je taj vremenski period kratak, da li ću to stići da uradim u tom brzi, imam strah od toga, savlađivanje tih strahova i toga, to je perfekcionizam također, znači u dubini toga je neki strah zbog nečega, da li će biti neki nepredviđeni događaj, pa ću onda ja to sve sam da rešim, da se ne bi to desilo, preterana kontrola, kontrol frikovi i tako. To me treba poučavati, baviti se, to je psihologija, treba se baviti time i ozbiljno ovako, neko se bavi menadžmentom i upravljanjem,
ljudima i poslovima i postavljanjem ciljeva. Strahovi su sastavni deo naših života svih i taj strah koji imamo ti i ja se moramo ga držati pod kontrolom. Evo, ja samo dodam, ja sam pre 10 godina kod koleginice Marije, ona drže obuke soft skill-a i baš je bila tema upravljanje stresom i dala mi materijal da odštampam. I sam sad pamtio jednu rečenicu, kaže, stres ne možete da izbegnete, stres postoji i ne treba da bežite od stresa, već da upravljate, da prihvatite. Kao što je Miroslav rekao, latentan stres, recimo ovaj stresna situacija da sedite ovde, da li će da radi, neće da radi, ali ja sam to prihvatio kao činjenicu i upravljate tim. To je jedna stvar koju sam zapamtio pre 10 godina, a pre 2-3 godine ovaj moj blentevi direktor prodaje Toma mi je napisao jedan tekst vrlo zanimljiv magazin, on se ponavlja mojim kolegama, napisao je pogled iz retrovizora, pogled prodavca iz retrovizora i rekao je na kraju, kaže, neka bude što biti mora, čini mi se da je tako nešto citirao, da li njegoš ili nekoga, ali rekao je otprilike, gledajte na život kao igru, kao zajebancu, kao nešto što je, se pokušamo, ja napravimo kongres, to će biti, neće biti, naravno ne sada propadne cijela kompanija za što se igrate, ali prosto doživljavate posao kao igru. Tog trenutka kad počnete doživljavati kao igru, bilo šta, onda vam je nekako drugačije, bar ja to tako gledam drugačije, ne gledam toliko više ozbiljno, a opet imam rezultat. Tako je moja preporuka, nemojte da bežite od stresa, upravljajte stresom i ludo se zabavljajte. Apsolutno zabavljajte, vratno će bude okej. Ok, samo ću pročitati pitanje, imamo znači pročitati pitanje, imam jedno zadnje pitanje za sve. Znači, ostalo pitanje su bila kako organizacije internih, redovnih, nedeljnih, mesečnih izveštaja, kako se izveštaji podnose, koliko dugo se izlažu, da li samo sa prvim nivom menadžera i sledećim, da li koliko samo smo koristiti IT sistem, koliko često gledati izveštaje, koje izveštaje, ok, kako se nosimo sa stresom, kako principirate GDPR, to su ove regulative oko ličnih podataka, koje će kod nas zastupiti na snagu, kako vidite rizike i teškoće po vašu kompaniju, zatim sa kojim sektorom najteže, najlakše nalazite zajednički jezik, onda da li kada zahtevate izveštaj uz neke očekivanje lične doživlje, da li su odlično poslali u poslednjem kvartalu, a dobi izveštaj koji kaže sasvim suprotno, sumnje u sebe ili u kontrolera, naravno kontrolera uvek, koliko izvedete za edukaciju zaposlenih, kako organizam kontrolnu targetu, proizvod i finansijski, dobro, što mi kaže, završao je, dobro, što mi, pitanje za gospodina Radića, da li mu treba kontroler, posleće CV, dobro, i ja mislim da sam uspeo, da, to su uspeo sam sva pitanja da prođu. Moje zadnje pitanje za sve govornike, to je moje omiljeno pitanje, zamislite kontrolera kao jednu životinju. Kako bi opisao tvoja životinja? Miroslav je? Kuca. Kuca, dobro. Nema zbog popija, moga nego. Ne, zato što je vera, nota. Dobro, koji, kako kažemo je Toma, brend kuce, marka? Da li neki čiuvava, pekineze, bernardinac, doberman? Nemački ovčan. Nemački ovčan, dobro. Duško? Lisica. Lisica, dobro. Zbog čega? Kako zbog čega? Što je luka? Teško je nadmudriti. Dobro. Uvijek pobeđuje onim basnama, tako uvijek ona. Mislim da ovo basno uvijek negativno, ali ne mora znači da je negativno. Znači, njenačka ovča Ilija i Milane, kod tebe... Tigar je to, bengalski. Bengalski tigar, dobro, što? Zato što mora da bude jak i opasan da bi nas prodrmo sve sa svojim izveštajima i sa svim ostalim. Dobro. Ne može da bude tunjav i mora da bude mnogo, mnogo jak. Važi. Molim vas, imam veliki aplauz za naše tri.